Veći deo utakmice je bio u potpunom egalu i zahvaljujući golmanu Novopazovčana Ivanu Stojniću, Jastrebac nije uspeo da napravi iznenađenje. Na kraju, 5-2 za klub malog fudbala Nova Pazova. Trener domaćih Goran Jakšić nije krio zadovoljstvo zbog pobede. Nisam očekivao ovakav otpor, imao sam dve utakmice sa istom ekipom u 4 dana. Teško je ovakvu dobru ekipu pobediti 2 puta. Dešavalo se mnogo puta da je jednu dobiješ, drugu izgubiš, eto nama se posrećilo. Stvarno čestitam mojim momcima, čestitam ljudima koji su došli u velikom broju da nas podrže, čestitam i lokalnoj samoupravi, i opštini, svima koji nam pomažu, mi im vraćamo rezultatima. Domaćine je do drugog trijumfa u kratkom roku sa 2 gola u drugom poluvremenu doveo Vladimir Lazić. Ekipa iz Blaca je bila oslabljena tokom većeg dela utakmice, jer je već u 8. minutu igru morao da napusti golman Pavle Pavlović. Imali smo 2 jako teška duela sa njima, jako smo izmoreni. Preostaje nam samo da se fokusiramo, da odigramo ova 3 poslednja kola i da uhvatimo plasman za play-off. Da li će igrači kluba malog fudbala Nova Pazova uspeti da u kratkom roku 2 puta savladaju i lidera Ekonomca, znaće se već 24. aprila u Loznici kada se igra veliko finale Kupa Srbije u futsalu.